Evo, jutro su se javili izvesni problemi u takozvanoj drugoj kotlarnici, odnosno u kotlarnici koja pokriva ovaj drugi deo Liga, sam centar, gde građani praktično uopšte nemaju greje. Problem smo primetili juče, u stvari da kažemo i prekjuče, slabije grejanje. Ja sam insistirao na kotlare, ajde da grejemo. Iza mene vidite da ima uglja, bila priča, ne lože, nema i ugalj. Međutim, došlo je do ozbiljnog kvara gde je pukao parovod. Šta znači parovod? To znači dupli sistem cevi koji vodi, mi stojimo pred zgradom, kako je mi zovemo SDK, imamo zgradu prema SUP-u, imamo zgradu prema Komunalnoj banci. Na tom delu je pukao parovod. Taj parovod se nalazi ispod zemlje, naglo gubimo vodu, onda smo malo konsultovali ljude iz Lazarevca i danas pokušavamo da to odradimo, da ustanovimo na kom delu je kvar. Jednu po jednu ovu zgradu, pošto svaka ima svoj deo linije koja vodi, eliminisat ćemo. I ono što, ako budemo uspjeli da otklonimo kvar, ako ostane jedna zgrada, jedna nju ćemo grejati, a ove druge opravljati, ili ćemo ići tako paralelno. Samo se ja plašim. Najgore situacije je da nije pukao sistem ispod ove zgrade, koja dovodi vodu i odakle sve kreće, a moram dati podatak da je ova zgrada počela 72. ili 75. godine se greje. Od 72. do 85. godine ništa nije ulagano u taj sistem, samo je odavde malo proširivan i stiglo do Komunalne banke. Mi i ja i svi ovi ljudi koji su oko mene dajemo napore da to uradimo i nadam se da ćemo uraditi. Građani su u pravu, grde, žale se, hladno je, mi imamo malo sreće što nas i Bog s neba gleda pa će danas da bude topao dan. Ako ne budemo to uspeli, ako ozbiljan kvar bude, informisat ćemo. Obavestit ćemo ljude pa da vide kako da premostimo tih par dana, ali moram reći, ne bih vas ni zvao, da se žalim ili da plačem ovde pred svima, nego da se vidi da je situacija ozbiljna i da ovi ljudi ovde, koliko ima ovih stanara, da je situacija ozbiljna. Tu je još jedan problem što ova zgrada nema odžak, nemaju nikakvu alternativu grejanja, sem struje. Vidjet ćemo šta ćemo raditi, ja znam da njih bole, nismo gledali 2-3 dana, vidjet ćemo i s tim računima, sve ćemo, ali samo da mi uspemo da ovo otklonimo. Ja sam rekao, 85. godina, danas je 2015. Sve je to pod zemljom. Kad nam pukle rebro članak, mi to rešavamo, sad nam se desi ozbiljan problem. I prošle godine smo imali problem pred Komercijalnom bankom gde ona kiosk sve prodaje, pa smo to na neki način uspeli da uradimo. Svi kažu, gde ste bili letos, letos to ne bi se ni pojavilo, sistem bio pun vode, držao. Međutim, kada se počeo loži, kada je počeo da radi, napravio se problem. Ja još jednom apelujem malo strpljenja. Mi nećemo odlaziti dok ne budemo opravili. Naglasio sam, jedna zgrada da greje, jednu ćemo grejati, da vidimo šta i kako je. A sam samo želio da dam informaciju, da ne bude se iznad neko krijemo, neko kriv. Desilo se šta se desilo, probat ćemo da to opravimo. Izvesni problemi tokom jučerašnjeg dana javili su se i sa snabdevanjem vode. Pa evo ovako, mi smo, nalazimo se u ulici ovde, slučajno, gde se radi trotoar i tako dalje. Ljudi su skidali jedan površinski sloj zemlje koji još treba bude niži. Nisu znali, zakačili su cev, to je zakačili su hidrant koji je povezan na glavnu mrežu. Došlo je do kidanja toga. Negde smo prekinuli oko 13 časova. Ja mislim da je voda došla oko 18-19 časova. To smo opravili. Danas imamo jedan kvar gde nek brda nemaju vodu. Najverovatnije imamo pucanje cevi prema vodoma zdravlja prema Ćućinu. I to ćemo rešiti, jer u komunalnom preduzeću nije lako nikom, ni meni, ni onom najobičnijem radniku. Linija je ovoga sistema vodovoda 18 km. Mi ne znamo šta ko radi, na kom delu, gde radi. Dođe do prekida, onda od celog mesta ostane bez vode. Tako i ovo, mi grejemo 15.000 kvadrata. Ovi stanovi treba se ozračiti. Ima problem u zgradi Godevac. Ima mnogo tih problema. I dole smo imali problem pustanja vode. Jedna glavna pumpa koja snabdeva kompletan sistem, ju smo morali da skinemo. A to su stvari kojim neke, kažemo, malo sitnije od ovog kvara i nismo nikog opterećivali, mada određeni stanovi trpe i ja mislim da ćemo se poboljšati da to uradimo. Ako ne budemo, rećemo, ljudi, nema grejanje, nađite, a poštenije je ne da plaćaju njama, plaćaju struju i svi smo u začaranom krugu, niko nema uslugu, jedna druga se ljutimo, ja mislim zato nema potrebe. Pokušavamo ovaj sad sistem dovedemo. Pa šta uradimo? Što da kažem, još jednom, uglja ima, borit ćemo se i ložit ćemo koliko ta oprava može da izdrži. U planu je da se uzmu i novi kotlovi, uzet će se, ali da sve to treba sačekati vreme. Vreme je i teško i finansijsko i svako drugo, pa šta uradimo, uradimo.
Brojni korisnici grejanja iz zgrada Lamela su se žalili, između ostalog i nas su zvali proteklih dana na takođe slabo grejanje. Pa ovako, to se žalila zgrada najverovatnije prva Lamela iz razloga što je njima svetlo stepenično povezano sa sistemom grejanja. I njima distribucija je isključila pumpu, pumpa nije, da kažem, izguravala vruću vodu na gornje spratove, znači nije bila naša greška. Vidjet ćemo kako ćemo taj problem da rešimo, to se više puta dešava. Jedan drugi problem, sve što ne valja na komunalne, sve snosim posledice da su na mene i da sam ja tu kriv, ali ima i neki subjektni oblik razloga da je mora istina dođe na videlo. Ja se ni jednog problema ne plašim, bilo s kim da se suočim, to je istina, to nije istina. Laganje i informacija ne vodi nigde, samo malo se javnost uznemirava, ne znam iz kojih razloga, mislim za to nema potrebe. Istina da imali su struju, da im je isključena, dugo su 23.000 i tako dalje i tako dalje. Svaku istinu možete dobiti i proveriti ovo što ja kažem, ja ne želim nikog ni da zavaravam, ni da ulepšavam sliku, ona je kakva, jeste, jeste. Moramo, ja sam rekao, ovdje je veliki prioritet i neću ja odlaziti ovim ljudi. Ako ne budemo mi stručni, još jednom pominjem, naćemo ko je stručan u ovoj državi, ovo moramo upraviti.